Yoke. Yoke, you baby, yoke. Yoke, ti se jebate, ležiš kao stoka, rođendan ti, ajde. A neš ti, rođendan. Ajde. Ajde, kra. A neš vidi šta sam ti kupila, je. Pa nikad se ti neš promijenit. Mater, kome ja poklone donosim? Tvor jedan. Uf. Ajde da vidim na šta si Saš ovdje bacila. Ma vidi ti ovo, razumiješ, ka Disneyland, e. E, naprijed! Dobar dan, šefe. E, dobar dan. Sretan rođendan. Hvala ti lijepo, hvala ti lijepo. Izvolite. Ma kako si mi sa ovo ti pizdariju donila, a? Aha, otvorite i pogledajte. A je vam ove bokserice šefica poklonila? E, e. A lipe su, pogledaj ovo kasonić. Baš su lepi, da. Jeli? Da. Da, znaš koja je to poruka? Ka ja trudan i rodit ću slona, razumiješ? A surla mu ka već vani. To je naša ovaka. Ne kužim to baš. E. A što je ovo, majke ti mile? Pa to vam je jedna lijepa moderna kravata. E, vidim, vidim. Lipo je, a boga mi je i moderna, je. Pa dobro vam to tako u kombinaciji stoji. Mogli bi to češće furati. Jel? Moram piše. Pazite na bokserice. Moj zabavati mala. Jeste, svaka soba ima krevet. Jest, jest. Posteljinu vi ponesete. Jest, ajde, živjeli prijatno. Pa gdje si, macola moj? Pa čestita slavljeniće. Svaka čast. Baš ti... A ja, dobro je, više. Šaj bola, dobro. Ne, smo valjda i ti sad još. E, vidi, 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 sad ti je memo kupio. Da. Od one malo crkavice što ukrademo tvoje plate, vidi. A i ovo je valjda nešto što mogu nataknuti, jel? E, nataknut ali na glavu, razumiješ? To ste fino čale, fino kad roniš, razumiješ da gledaš u guzev od ovih strankinja. Ovo mi je baš tribalo. E, to je. Jedino mi ne treba mi baš stranjski celulit još, razumiješ? A tebi ne treba. Što si ti bila nervozan za rođendan, bolo da budeš veseo, bolo čio? Ajde jebate rođendan, ne sam ja triba, slavio sam godinu dana stari. Što ti je bolo ti majke nisto novo? Pa i ja starim godinu dana svaki dan. Mislim, svake godine. Di si ti od mene, ti si mlad, ti možeš raditi šta hoćeš, ja ovo mogu staviti i ronjat. Kako te nije stid tako pričaš, šta si ti, bolan, zadava gore pod Njemačkoj, ima da ti u Stuttgartu dignu spomenik čuni kad do... Šta dobro, ti je... to je neka bilo, razumiješ, kad sam ja doli, dolaze Njemice u kafić i onda na šanku kaže ein bir und žak bite, koliko sam ja bija poznat. Šta si ti se zvao, žak? E? Nemoj. Ma ajde, a šta sam domaćima radio, samo sam i tako potra. Eto vidiš ba, pa ti bi mogao biti gradonačelnik koliko si žena potru, svaka bi za tebe glasala. E. Dobar dan. Dobar dan. Joško Macola. E, ja sam Joško Macola. Brankice Žagura. E, Joško Macola. Odvjetnica obitelji Lešina. Dobro. Jel možemo negdje nasamo sjesti? Ma kako ne bi mogli lipo, moj u restoran. Joke, joke, sve ne možemo. Ja jeslo. Jaj, maj, kako njega hoćete, žene, šta je to? A on fakat ne zna. Kad će to zbilja biti iznenađenje? Pa naravno da će biti iznenađenje. Uveče ćemo ga lipo dočekati u restoranu i... Iznenađenje! Sretna rođena Joke! Samo on ne smije nikako sazna za to, znaš. Pa super, ja obožavam tulume iznenađenja. Sam, morali bi ga nekako oraspoložiti, znaš. Cilj je nekako kao u balunu, smrknut. Ne znam šta mu je. A ja ću poludit. Ovo već dva dana pokušavamo štopati, nikak ne ide. Stano, nu, kiselinu, nu. A jesam, sve sam probala i neće pa neće. I šta sad?
A pa ne znam, pa pogledajte, neće, čekaj, neće, da ja neće. Ću probat, čekaj, možda bi ja mogla uspjeti, čekaj. Gledajte, šta je ovo upalo unutra, pravo? Even ti, ja moram i očepljivati, tortu pripremati. O, kraguj, ojzaj. Ne mogu. A vidite da ne ide. Evo ga. Lijepa moja, sad ti reci šta ti trebaš od svog Joke, e? Rekla sam vam da sam ja odvjetnica obitelji Lešina. Lešina, je li? To sad po novom demokraciju i Lešina imaju advokate, a? Ne, niste me baš najbolje razumjeli. Je li? Pa ovi gore valjda nemaju mira, razumiješ, pa dolaze dole i maltretiraju nas žive, to je to, e? Ma, Lešina je prezime. Prezime? Mhm. To je prezime gospođe koja je prije 20 godina rodila vaše dijete. E, dite, čekaj, stani, kako dite, stani malo, nemoj zajebava, kako dite? Nemate pojma o tome. Ma, nisam ja nikakvim Lešinama dicu pravi, aj. Pa možda vam ovo osvježi pamćenje. Samo malo, naći ću ja, samo prvi. S one strane, s one druge strane. Čekajte da ja vidim, čekajte. Moment, ja ću. Šta on je negdje? Izvolite. Valjda ja znam gdje sam sliku stavila. Ajme, piba. Lešina, prepoznajete ju? E, pripoznaje. Kako je ne bi pripoznao? Pripoznaje i doktor patolog, da Bog da. Skratite jezičinu. Priznajete da ste s ovom gospođom prije 20 godina imali spolni odnos. E, ja sam ga zada, jednom sam ga samo zada. I što se to tebe tiče? E, pa tiče me se. Taj put kad ste joj ga... E? Ona je rodila dijete, ostala je trudna i rodila je dijete, vaše dijete. Pa što se ti napizdila na mene, balavica jedna, šta je, ja bi ti mogao biti čača, razumiš? Mi to možemo i sudski dokazati, ako baš želite. Sti normalno, ha? Platit ćete sve rate za skrb djeteta koje niste platili zadnjih 20 godina, okej? Okay? Ajde, biži vrako. A onda ćemo utvrditi što sve od vaše imovine zakonom pripada djetetu. Dobro? Ma dobit ćeš ti roge, pizdo! Stoko. Ej, memo! Pa gdje si, Fendijama, štima, kod tebe danas? Evo, ništa, je se Joško digao, a? Ja šta digao se, prijatelj moj, kad se probudio, sam u poklonima. Pa šta, svi su mu čestitali, a? Pa ja, stiglo se. A jebi ga, ja uvijek zadnji. A šta ćeš, prijatelj moj? Ha, nego gdje on sad? Eno ti ga tamo u restoranu sjedi s nekom odvjetnicom. Što odvjetnicom? Šta znam, idi pa ga pita, jel da? O, ne, imam nekog posla, nego ovaj, ako me bude tražio, reci da me nisi vidio, može? Ma šta će on tebe tražiti, neću ja njemu šta pričat o tebe, aj ti slobodno svojim... Dobro, dobro, ajde. Čuj, skala 55, on neregistrovan i neispravan. 300 eura. Sigurno bacila škovace. Ma nisam, šefice, ja tu unutra samo suđe pere. Ma kako nisi? Po čega se onda ovo začepilo, majke ti? O, dobar dan. Ajme, voj njega blago nama, blago meni. Samo malo, molim vas. A di ćeš ti? E, tu, tu. Ma šta radiš? O, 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 evo ga. Ajme, rad! Evo ga, evo ga. Ajme, meni je... Šta se opet napravio, nesrećo jedna? Pa što, ništa, izvadio sam galeba. Evo ga ko je kriv. Ma kako galeba? Pa ovo galeba, njega sam mislio Jošku za rađendan pokloniti. A pa dobro, kaj on radi tu unutra? Pa ispo mi je, kad sam ga pravo, bio je prljav od zemlje. Pa čekaj, ti si mu onda ostavio unutra? Pa nije mi do sad trebao, a kako je danas Jošku rođendan, rekao danas ću ga izvaditi. Jo, ma jesi ti svjestan kaj si napravil? Šta? Ma evo tebi ga, na, dobit ćeš ti patku, to ću, razumiš? Znači, vi ne želite platiti? Pa ko će meni platiti? Vas nije briga kako je to dijete živjelo, je li kako... bilo gladno, je li bilo bolesno, ništa vas nije briga, ajde, jel da? Biži ča, kako dijete, biži. Znate što, ako vi ne želite razgovarati sa mnom, ja ću s ovim otići pred sud. Ma kakav sud? Žao mi je,
Ako vi ne želite razgovarati, ja ne vidim drugog izbora. Ništa onda bez mog advokata. U redu, pozovite ga. Ej, da znaš da hoću. U redu, ja ću čekat ovdje. Ne možeš sad čekat ovdje. Ne možeš čekat ovdje. E. Ne možeš sad ovdje čekat, razumiješ? Meni je rođendan, doće mi ljudi čestitat, ono pun mi je hotel. Ne možeš čekat ovdje. Rođendan vam je. E? Došli su ljudi, moraju mi dat poklone, ovo ono. Daj malo, nemoj stiska, ja ću tebi dati lipo sobu, pa si ti odmoriš malo dvije ure, uru, ne znam koliko, ja ću nazvat svog advokata, ajde. U redu, može. Imate pola sata i to samo zato jer vam je rođendan. Jel? Ali ni minute više. Dobro, ajte onda sa mnom da vam pokažem sobu, ajde. Evo, oprostite, zašto imate te naočale za ronjenje na glavi? A, ovo. Uh-huh. E, to je zbog podočnjaka, razumite? Ako to ne nosi, onda su mi oči ovakve kao fritule, kao felga od fapa, razumiješ? E. Aha. E, aj. Ej, zatvaraj, zatvaraj! Pa šta urlaš dole, šta urlaš? Pa zatvaraj! E. Pa zatvorite vodu šefice, pa nije još popravila. Pa dobro, evo, zatvorit ću, ajde. A ti lipo, kad se zna to sve rasturit, onda lipo moš i popravit. A popravio bi ja to već odavno, kad me stalno sabotira. Ma ko te sabotira, šta buncaš, ko te sabotira? I nemoj zaboravit večeras ono. Šta je večeras? Joj Bože, Fran, mislim kad si fakat zaboravio, pa cijeli tjedan dogovaramo tulum iznenađenja za šefa. Joj, to sam potpuno zaboravio. Nisi valjda šta Jošku izlani, a? Nisam, pa znate da u mene možete imati potpuno povjerenje. Kisa se pazi, pa opet curi. Zatvaraj! Jeben ti, zatvorila sam! Ime tvoja budala. Slušaj, otpratit ćeš ovu lipu, divojku u njenu sobu. Hoću. Aj. Pola sata, ni minute više. Kako smo se dogovorili, nema problema. Izvolite, za mnom, znači dvojka. Fran! Fran! E, šefe, sretan rođendan. I ovo je za vas. E. Ha, Galeb, da vas podsjeti kakav ste vi galebar bili u mladosti, a? Jeste se sjetili starih vremena, dobrih? A jebi se i ti, Galeb. Slušaj me šta. Ti ješ bit moj advokat, razumiš? Advokat? E. Za ovu ženskinju što je sad došla u hotel. Pa kako ću ja advokat? Mislim, nisam završio pravo. Imao jesam nekih problema sa zakonom, ali nije to dobro, to. Dobro, muči i ne seri, slušaj me. Slušam. Izvadi ga vanka i pišaj ovdje, ajde. Ovu teglicu. Pa kako ću sad, ne tjera me sad. ti ne moraš pišaj. Ajde, ti skabačva. Pa pišaj mi se u tu teglu, ajde. Vaj taj, ajde, čemer i pun to, ajde. Ne mogu dok me gledaš, jel? Dobro, ne gledam, aj gledat ću gore. I lijepo cilja, nema mi doli nešta... Doli, gledaj, evo mi pišaš u tastaturu. Dobro, šef, plitka mi je ova zjelica, mislim, šta da radim? E, kamrcina, ugor, možeš li mislim. Evo ga. Dobro, molim te, začepi tu teglicu, aj. Dobro je. Što si ti tako obučen, mislim, te naočale i to? Pita ono Galeba. I slušaj, daću ti neku jaketu da izgledaš kao čovjek. Može. Jaj za mnom. Helena, jesi ti sigurna da si pozvala sve s ovoga popisa? Ma jesam šefice. One koje nisam ja pozvala, dala sam Franu da to obavi. Nje, on bi sigurno pozvao pol splitskoga škvera. Ma neće, šefice, rekla sam mu da to napravi kak spada. Je. Rekla si mu, ja mu i sve kažem kako treba napraviti, a on u i sve zabrlja, uvijek. Ma nije, šefice, dobar vam je on, dečko. Treba njemu dati priliku. Je, daj mu ti priliku. A je, kak da ne. A recite mi, šefice, kaj ćete vi obući večeras? Ajme, obuću jednu lipu, veštu dekoltiranu, novu, još je nikad nisam obukla, znaš. A bago vama, mislim kad vi možete dekolte pokazat, kad imate kaj pokazati, a kaj ja? A ti, natrpaj malo onoga papira o zahoda da ti budu ka veće čiče, ka šta ti je guzic. Ali i ritne futram s toalet papirom. Pazi sad, nemoj nešto lanit, šta ne triva, jes čuva? Dobar dan. Dobar dan, ovo je moj advokat, jel' on je došao najbrže što je mogao. Brankica, Žagura. Onda, od kud ćemo početi? Najbolje da počne od te lešine. Za početak, moj klijent nije odgovoran. E. To smo već utvrdili da je.
Dakle, ja se te bibe sićam, mislim, ne mogu reći da ne, ali ona je bila stvarno kalešina, samo što ja onda to nisam zna. I malo je bila drvena i to, a bože moj, ni zvuka nije ispustila. Vaša klijentica je Lešina. Lešina je prezime, molim lijepo, prezime. Znači, ona za vas nije bila ništa drugo nego obični pasivni komad mesa. Mislim, ja nisam tome bio kriv. Ja sam da sve od sebe, ali ona je ležala kakva drvo. Znači, između vas nije bilo apsolutno nikakve ljubavi. Ništa, ni družica. Ajde, kakve ljubavi, molim te. Pa, pogledaj sliku. Ni ovoliko. Pogledaj sliku, pa ćeš vidjeti. Nikakve kako ljubavi sliku, nije bilo. Kakvu sliku, a? Moment. Ma, evo, sad ćete. Evo, izvolite. To je bilo. Dobro, gospodine Macola. Zašto ste onda spavali s njom? Zašto sam spavao s njom? Pa bilo je more, bilo je lito. Ja sam popio 2-3 bevande, malo smo gledali more i... Koji gabar je. Bezobraznik jedan. Hoćete li ili nećete priznati dijete? Ma ne priznaju nikakvo dite, ni se ja nekome napravio dite. Zato jeste sam ja... Jeste sigurni u to? Jeste potpuno sigurno u to? Mali, Što je to? Dajte lipo na analizu, pa ćete vidjeti da ja nisam čač. Što je to? To je pišaka moja. To je tvoja pišaka, gade jedan šugavi. Nemojte se vrijeđati, mislim. Ma šuti kad ti kažem. Budalo jedna besava, smrdljivi, lažljivi, neodgovorni gade. Možeš jeli poljeti, ha? To je to, prasa si jedan. Pa dobro, šta si u skola, nisam tebi dite napravio, vidi. Proklet dan i čas kad sam te ugledala. Proklet bio, štoko sitnog zuba, bastardu. Sad ćeš ti vidjet, sad ćeš vidjet. Daj, lijepi, Bože. Dobro je, stani, potrošit ćeš benzinu. Šefice, koliko vi imate haljina? A iman. Ove su sve majke ti još iz doba Jovanke Broz. Ali sve su vam dobre. Dobre. Evo, pogledaj ovu, vidi. A znam tu haljinu. Pa tu ste nosili za prošli šefov rođendan, sjećam se. Pa ta vam je fakat dobra. Fakat mi je dobra, za prošli. Pa nosim ja ove 10 godina majke ti. Evo kao on to meni kupija. 10 rođendana. Ajde, Bižića. A da, mislim, koliko vi imate tih haljina, ja sirota imam samo neke 3 opravice i to je to. A dušo, ti si još mlada, ima vrimena za tebe. Naprijed, ko je? Ja došao pita šta ću obući. Pa obučen si. Dobro, pa nemo ovakav ići na Joška u zabavu. A kak je ptiša? Pa išao bi ja ko i svi drugi, znači, ko normalni gost, vola, neću ići ko konobar. Ićeš ti lipo i ko gost i ko konobar. Pa kako ću oboje? Ali... Pa kad kompliciraš, kak ne bi mogla? Šta ja kompliciram, znači ja vas obuđa koliko što... Dobro, ajde da skratimo, šta bi ti, ajde reci, šta bi ti? Šta god, samo neku promjenu, eto. A šefice, da ga picnemo malo, ha? Na ko će njega pisni? Ko će? Njega mila majka ne more pisni, vidi ga kak i je. A malo da probam. Ajde, dobro, dođu vam, ajde. Ha? Jel ti boje sad? Pogledaj. Zadovoljan. Pa eto, mislim, malo je, šta je, malo... Zgledaš ko striper, mogel bi neke večeras i zaraditi. Jel da? Vidi me, isto onaj Rokoši Fredi. Koji je taj? Ma onaj što ga zadaju, on je u ljubavnim filmama što igra često, on je vrhunska produkcija svoja. Gledala sam, Jesi? Odličan film je. Odličan. A dobro ti stoji baš. Ja da, pogledaj ti ovo. Pa ti tu se rekaš, Helena, pa šta mu fali, viš kak je? Ma ne njemu. Ko Schwarzenegger. A lupola. A bolji. Dobra malo, dobra malo! Šta sam... Jebi! Šta je ovo mokre bola, nema, ostaviš recepciju na 5 minuta, ima neki svinjac. Ja, džena, krpam. Joj, Kawasaki, kako ja njega čujem, vola, kako meni... Dobar dan. Di mi je kćer? Pojma nemam.
gasi, razumiješ? Dobro je, samo da u prvu ne ubaciš. Gasi pilu! Marš kući. Biba, oni su to ti, Biba. Lešina, a? Dobro, nisi mogla naći neku normalniju odvjetnicu od ove male ovdje. A? Vidi, stari, to mi nije odvjetnica. Znači, potpuno luđakinja. Ne. To ti je kćer. Joj, molim te, Biba, sad i ti počinješ opet. Pari kada si sa mnom spavala u životu jedinom, aj? Onda sam bila čedna i ti to znaš. Dobro, znači, ipak bi mogla ona... Znači, pronašla neki moj stari dnevnik i pročitala da si joj ti čača. Pa super bi ja to njoj rekla. A dobro, zašto mi ništa nisi rekla, aj? Zašto njoj nisi rekla, zašto meni... Ma što bi ti rekao na to, da sam ti rekla? Šta bi rekao? Pa, nešto bi rekao, e. A što sad kažeš? A sad kažem... A ništa, mislim, ja sam dao ono na analizu i onda će ona vidjeti da ja nisam čača, jel? Aha. E, to sam i mislila. Ma šta si ti mislila? Da si mislila, ne bi ti rodila, razumiš, e. Ovo sam... Davno htio učiniti. Fran! Ja nemam veze s tim. Oče, grizi ga me! Ja stavim ja se oču, pa grizi je ti! Fani! Čekaj! Otrči, Joško, brži si! Ma diši, diši! Zobi! Zobi, kurici! Mići, mali! No, hvala! Joj, jedači! Vratit ću se po tebe! Dani! Jel' hitna? Hitno mi treba broj policije. Seljak. Šta je, Valan, jesi živ, a? Nemo me ništa pitat. Šta je, te uhvatila? A da me uhvatila, ne bi bija ovdje, razumiš? Beš ti, a babetina odvratna. A šta, ipak si joj pobjegao, znači, a? Ma nisam, kako bi joj pobjegao kada ona vozi motor? Šta balje zgaš ti? Pa što je, Valan, nije te uhvatila, nisi joj pobjegao, šta je bilo? E, upale u more. U more upala? E. Kako bolan? Kako lipo, ja sam ovako bižao po rivi, razumiš? Ja? I ona zano na motoru, ona sam se ja izmaka i ona buć u more, e. Buć u more, e. Joj, imaš sreće, više je nek što stežak. Da nisam tako težak, bolje bi trča, razumiješ? Ja bi bolje trča. Hajde, prijatelj, znači šta je onda opet te zaganjala, šta? Ufatla, šta te radila? Ma nije, nek sam ja onda tija pobić preko njih skalina kod crkve, razumiješ? Ja, dobro. I onda sam se satra, ajme šta sam se satra, ponijem skalinama dolje. A ona pogodila se onim motorom velečasno, ravno u čelo, razumije, ona neće misu sutra držati sigurno. Joj, nek ti i meni živ i zdrav došao, to je najvažnije. Ne, živ i zdrav, ja živ i zdrav, pogledaj ovo. Pogledaj kako me adrenalin piči ovdje i kroz uši mi izlazi. Aj ti fin da mi to smirimo jednom rakijicom lagano u restorančiću, a? I boga mi rakija i napravit ćeš mi lobotomiju, razumiješ? Šinaj se, i šlapu si izgubio. E, i ovi kuk ćeš mi vratiti, ovo je skočilo ovanka, valjda, ne znam, nemoj to. Vidiš ti kako je to zlo. Idi, vidi moj, joj, ja. Ma, pusti luda, baba Robetina. Iznadženje! Lijepo ime! Pa malo sam šporak, skužaj me, nego sam radio makinu kod suseda, pa sam... Za koju makinu sa, gospe moja? Ovo ti je mala Stipina, Stipina mala što je porasla, vidi.
Sve najbolje. Daj, daj, Jelena, ovi. Evo, tu je to. I ti će mi se svoj, jel? Sve najbolje, šefe. E, hvala. Evo, drođe. Tortu smo ti nabavili, e. I torta, ajme, meni. A ništa mene, moje pita sam. Jesi se izvuka? Da se nisam, bija bi s ribama ka Luka Braci, razumije. A, dao si joj ponudu koju nije mogla odbiti, a? E, nešto tako. Gdje sad Terminator? Ma, s ribama doli, pusti. Joke, saka nas je ovako u velikom broju tri babe održava kako i mali govor, aj. Sad ću. E, aj. Govor, a? E, govor je. Dragi moji, drago mi je da ste se ovdje skupili ovako u velikome broju. I što ste došli svih što sam zva i nisam zva. I malo mi skužajte što sam šporak, jel? Malo se nisam pripremio za... A, bravo, Joke, bravo! I šta sam još htio reći, čujte, život je ka banana, je li? Svako te guli, guli, e? I tako čovjeku se može dogoditi, pa te iznenadi, e? Uglavnom, popijte svi piće na moj račun, e? Vidite, moje slatko, pa šta mi nisi odmah rekla? Ajde. Kao da bi to šta promijenilo. A slušaj, tako ti je kako je, jel? Ja ti onda nisam mogao biti čača, ja sam bija blesavi ludi i ne znam šta. I dobro da ti mater nije rekla. A valjda mogu ja samo o tome odlučiti. A šta sam ti ja onda mogao dati? Ne mogu ti nisam ništa dati. Pa dao sam ti već. To sam ti dao, da. Ali ni to nije moje. Pa onda zbog. Di ćeš? U Zagreb, doma. Ja pitan, di ćeš nego u Zagreb doma, je? Zbog. To je lipo moje. Slušaj. Aj, ostavit ćeš mi broj, pa ću te ja za svaku put, aj. Ozbiljno. Nazvat ću od tebe. Aj, adio. Koja ti ono, a? Koja? Ona. Ona? Ona. Ono je neka mala iz turističke zajednice, došla me pita za sobu. Pa došla te pita u Uru, bogat. Dobro, ja sam odmah rekla, nema sad ništa, dođi sutra, sad ćemo slaviti. Ajde, to si jedino pametno učini, ajde. Ajde, Joke, lipo se ti malo proveseli, ajde da bo tvoj dan. Ajde ti, ja ću doći, ajde tamo. Šta, ne pitam, a? Nemoj pita, to će rakiju. Nego, kako si ti meni, moj Joke, a? A, kamo? Jeba te vidio. Saš me vidit. Vidim te.